Slovenci kažu da vam neće zaboraviti ovaj poraz. Vodite se 3-1 i jedva čekaju da dođete u Ljubljanu da vam vrate. Šalu na stranu, atmosfera je predivna. Sve je zaista na očekivanom nivou ove 10. jubilarni meč. Pa ništa, kupili smo se ovo da pomognemo ovom dečku, da i potrebilo se da je 10 godine nama i jubilarno i pripremamo se za sledeću godinu. Valjda ćemo da sad da pobedimo, gde jedan je za sad. Ova akcija, ovaj turnir i taj humani karakter je na neki način ostavio snažan utisak. Veliki broj ljudi se odazvao, 500 ulaznica je prodato, sve to u cilju da se ovom mladiću Milanu Rančiću pomogne da pokuša da tako kažemo da živi sasvim normalno. Da, i uvek ćemo da izađemo za takve za humanitarne akcije u onoj. I ovi ljudi su valjda isti, oni nešto donirali tamo, to je njihovo. Mislim da je manifestacija uspela i zadovoljna. Došli su Nemci, došli su Bugari, tu je Prčevac, tu ste vi, zaista jedan i lep sportski događaj. I gest. I gest, upravo tako. Sve čestitke. Hvala.